Pre svega, da čestitam ekipi Železničara i mom kolegi Draganu, plasman sledećeg kola kupa i pobjedu naravno danas, potpuno zasluženu. Mi smo došli s ambicijom da preužimo maksimum, da probamo da iznenadimo Železničar koji je naravno bio favorit u ovom meču. Donekle smo to uspevali defanzivni blok u prvom poluvremenu. Negativan rezultat nas je natjerao malo da probamo da uradimo nešto ofanzivnije, da izađemo malo s više igrača. Onda, mislim da smo napravili neki balans u tih 20 minuta drugog poluvremena, da je to bilo dosta ravnopravno, bez nekih izglednih situacija, ali smo eto, došli do neke igre, došli do momenta da malo predbacimo težište igre na njihovu polovinu. I onda ta dva prekida u 3-4 minute koja su naravno rešila pitanje pobednika i ekipa Železničara je to rutinski privela kraju, nama ostaje da se okrenemo onome što nam je prioritet, naravno to je utrka u ovoj našoj ligi, da probamo da već u nedelju anuliramo ovaj poraz. Ekipu Železničara i mom kolegi želim uspeha puno i u prvenstvu i u ovom kupu i siguran sam da će izaći od ovog momenta rezultatski nepovoljnog za njih, ali dok sam mogu da vidim u nekim izveštajima ovih utakmica da je želja u ova četiri kola zaslužila više bodova nego što ih trenutno ima, ali opet ne dužim, nije tema ovoga. Zahvalio bi se domaćim stvarima sjajne organizacije na ovom prvenstvu.